koliko god puta padneš, toliko puta i ustani. Svim silama se trudi da ne padaš, jer krepkom borcu ne dolikuje da pada. Koliko se pak i desi da padneš, što pre ustaj i opet stoji u dobrome podvigu. Ukoliko ti se usled odstupanja blagorati Božije desi da čak i mnogo puta padneš, nebrojno puta i ustani. I tako do kraja života. Jer je napisano, ako 7 puta padne pravedni, 7 puta će i ustati. Sve dok držiš u rukama oružje svete rešenosti da služiš Bogu, suze izlivajući i Boga umoljavajući, dotle ćeš se ubrati u one koji stoje, pa makar i često padao. Dok živiš u manastiru sa braćom, ti ćeš kao hrabri vojnik biti ranjavan spreda, za šta ćeš biti pohvaljivan, jer nisi popustio, nisi se predao i odstupio, iako si dopao rana. Koliko pak odstupiš od braće, rane ćeš već dobijati od pozadi, kao begunac i kukavica, koji se izbezumio od straha i napustio stroj. Gore očajavati nego li grešiti. Juda izdajnik je bio malodušan i neiskusan u duhovnoj borbi, zbog čega je i pao u očajanje. I neprijatelj mu je, spopavši ga, nabacio uže oko vrata, a Petar, taj čvrsti kamen vere, doživjuši si strašan pad, kao onaj koji je iskusan u borbi, nije klonuo duhom i nije se predao očajanju u velikoj tuzi svoje, nego se pridigao i izlio gorke suze pokajanja iz skrušenog i smirenog srca. I protivnik naš, videvši ovo, istoga časa odskočio, kao opriljen silnim plamenom pokajanja, i pobegao daleko, ljuto zapomažući. Prepodobni Jovan Karpatski.